Popularna influencerka Uki Ku na svom Instagram profilu otkrila je da je kupila novi stan u koji će se uskoro useliti. Uki Ku je jedna od najpopularnijih tiktokerki na našim prostorima, a ona ne krije da od svog posla odlično zarađuje, pa je već nekoliko godina vrlo samostalna. Pratioci su je zamolile da im pokaže unutrašnjost njenog doma, što je i ona obećala da će uraditi čim interijer bude gotov. Prošle nedelje imali ste prilike da premijerno gledate kviz u kome su gosti bili Lazar Filipović i Mića, dva vrlo poznata lica sa TikToka. Ukoliko ste propustili tu epizodu, možete je pogledati na iDJTV YouTube kanalu. U ovoj nedeljnoj epizodi su Mimi Makeup i Mihael. Influencerka Zorana Jovanović, poznatija kao Zoranah, svojom novom fotografijom izazvala je mnogo polemika na društvenim mrežama. Ona je pozirala u Crnoj Gori u zelenom kupaćem kostimu koji je istakao njenu savršenu liniju, ali i njen atribut koji nije ostao nezapažen. Dok su neki osudili Zoranu zbog ovog poduhvata, mnogi su ipak na njenoj strani, pozivavši se na to da svako ima pravo da radi šta želi sa svojim telom. Tamara Kalinić je objavila novu fotografiju na svom Instagramu gde pozira sa svojim momkom. Ona je njega dugo čuvala od očiju javnosti, a sada sve više prikazuje njega na društvenim mrežama, a često se pojavljuje i u njenim vlogovima. Ova objava je za 14 sati sakupila oko 27.000 lajkova. Prošla nedelja Negin Mirsale je na svet je donela dečaka. Ova influencerka je tokom cele trudnoće obaveštavala pratioce o svom drugom stanju i o tome koliko je uzbuđena da postane majka. Njeni fanovi jedva čekaju video gde će više pričati o svom iskustvu sa porođaja, ali i kako se privikla na novu ulogu u životu.